Pozdrav ljudi, dobro, došli u još jedan video. Izašao je novi update u CS2. Valve je ubacio dve nove mape, a te mape su Overpass i Vertigo. Tako da ja zajedno sa vama po prvi put ulazim u ove mape da vidimo šta je sve to novo i kako izgleda novi Overpass i novi Vertigo. Da vidimo naravno da li su promenili nešto na Vertigo ili nisu i naravno da li su promenili Overpass, ali s obzirom na onu najavu rekao bih da Overpass definitivno jesu. Vi kao što znate, ukoliko ste novi, like, subscribe, nemojte to zaboravite, napišite nešto u komentaru i ukoliko želite dođite na Discord da izradimo najjači community za Counter, znate već kako ide. Mi nećemo previše da dužimo, nego ćemo da skočimo direktno u prvu mapu, to će biti Vertigo. Pa možda bi mogli da krenemo u taj Vertigo, realno. Evo nas, tu smo, brate moji, znaš već. Kupujemo kalaš, ono naše. Kupit ću nade, molly i smoke, pošto ovo ne može competitive, može samo casual. Ali opet je casual practice, tako da vidimo šta se promenilo i da li se nešto promenilo na Vertigu. Za sada sve izgleda isto, da vidimo da li klonja i dalje radi. Ova radi lagano, ali ne znam kako ću da idem kad je spuštena ova školjka, ali dobro. Idemo dalje, idemo prema B sajtu, ajmo da prođemo. Ovo je walkthrough, neću da pokazujem bombe, ništa ovo, ono, to ćemo u nekim drugim klipovima. Ali dosta izgleda svetlije, to mi se sviđa. Baš onako izgleda lepo, lepo se vidi. Baš je prelep counter iskreno ovako u CS2-ci. Idemo dalje, za sada ovo izgleda sve isto, moram da priznam. Čak i ovde ka Heavenu, mid takođe. Veoma sličan, ako ne i u potpunosti isti. Znači ovde kad dođe dalje ima ovo, da. Da vidimo leder, bolje se vidi u lederu. Pao sam. To vam govori u stvari koliko sam brz. Da vidimo ovde, ima i dalje ovo. Ovde imamo sve. Pa da, ovo mi deluje kao da je bukvalno preslikani Vertigo iz CSGO-a, samo stavljene teksture i sve što treba za za CS2, ali sviđa mi se što u CS2-ci, na primjer, kad pucaš ovako u ovom ili ovde kroz ovo, bukvalno idu meči u CSGO-u, sam poprilično siguran da i ovde registruje kao da je ovo. Nisam proverio jer ne igram Vertigo, ali mislim da je to definitivno slučaj. Ovde dosta svetlije, kao što vidimo, sajt prelep, ovde sve lepo, boje se vide, sviđa mi se smokovi, kapiram da su isti, vidim da se ništa bukvalno nije promenilo što se Vertiga tiče, jednostavno to je ta ista mapa. Možda neki detalji tu i tamo, ali ništa ono što bi rekli da menja gameplay ili tako nešto, u potpunosti mislim da je sve bukvalno isto. Da vidimo kad baciš smoke ovde dole, sad bi trebalo još bolje. Uff, da, ovaj smoke, druže, pokrio sve. Da, imamo tu smokove, imamo sve. Imamo ovo kako reaguje na svetlo. Tako da, da, Vertigo se nažalost nije mnogo promenio, ali šta je tu je. Da vidimo da li se nešto promenilo barem na Overpassu. Evo ga i taj Overpass, nisam se i dalje okrenuo. Tako da, za sada mi ovo ispred mene deluje bolesno lepo. I izgleda stvarno dobro, da vidimo. Dobro, banka, CT ovde, mislim da je ovaj promenjen zid. Nisam ni Overpass mnogo igrao, tako da nemojte da uzmete sve što kažem ono 100% tačno, ali za neke stvari mislim da sam sigurno. What? Dobro, you left by zone, tu sam bre, druže, nisam pobio, nisam pustio bre, tu sam, nemoj se brineš. Izvinjam se, zašto je ovo otvoreno? Da bacam bombe unutra, zanimljivo. Druže, kako se vidi... Šta? Vidi ti ovo, kako se vidi, brate moj. Ovo je štek i dalje ovde. Te bro, ovo je predobro. A, brate. A, braćo, kakva mapa. Kako lepa mapa, brate. Možda Overpass sad u CS2-ci krenem da igram, ako mi verujete. Ovo je savršeno, bukvalno savršeno. Vidim, promenio se i ovde ovaj kao tiket. Ok, ovde se kupuju karte za onaj voz, verovatno što ide prema B sajtu, ali dobro. Zanimljivo, pogledat ćemo i to, da se okrenem ovde kad dužem, znači prelepo je, kapiram da... Da, ova drva su bušna, ali... Naravno, može uvijek da se sakrije čovjek... ovo nije. Aha, okej, onda je...
onda je dosta lakše da se... Mislio sam da je ovo metalno pa da čovjek može da se sakriti pa da pikuje ovako, ali nije. Dalje da vidimo, opa, vidi ga, parkić su reworkovali skroz, nema više onda dole da se gleda kroz ono. Ovaj tobogančić da vidimo da li je lako da se penjaš, možeš lako da se penjaš, čak možeš i da jumpspotuješ. Možeš i da jumpspotuješ, možemo da igramo brate i ovo, tak, tak, tu dve noge sam stavio, nego nije se vidjelo, tu, pa onda se okrenem, pa tak, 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 tak. Tak, morate da priznate da sam savršeno odradio ovo. Ali da se ne gubim previše, da vidimo dalje. Baloni, kako pucaju baloni. Vidi ih. Nice, lepo, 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 brate, koliko lepo izgleda ovo. Šta je ovo, ljudi? Čak i konektor lepo. Vidi ovo, brate. Vidi ovo, molim te. Smokić. Čini se kao da je niži smoke nego na Vertigu. Ali ne znam, možda je to samo od mape do mape. Da vidimo kon, lepo, nismo proverili mid pa ćemo da se vratimo u kon. Da vidimo, lepa voda, what? Fontanica, tu neko bacali su neko đubre, sram ih bilo, ali fontanica kida. Iskreno, fontanica prelepa, idemo u kon. Ovo je ovde praktično isto, znači može da se drži dalje ovde. Da vidimo da li može da se skoči ovde. Deluje mi kao da... Ne, ne može da se skoči. Da vidimo ovde. Nisam proverio da možeš da se boostuješ, brate, odavde. Izvinjam se što... Znači da skočiš. Zanimljivo. Zašto ima... ovde mora... Verovatno su ubacili self boost. Gledaj sad. Nisu, a? Realno trebali su da ubace self boost ovde da možeš, brate, da odeš gore pa da pikuješ. Što nisu ubacili, to mi nije jasno. Baš mi deluje kao propuštena prilika za ovo. Šta mi onda ovo da znači? Kad... Može igrač da stane svakako, ali... Če imamo? Ne, ja definitivno... Zanimljivo, moram da priznam, očekivao sam da možeš barem da se self boostuješ gore, ili je možda moguće, samo sam ja, znaš, konektor, da vidimo, konektor se baš lepo vidi, sviđa mi se, znači molotov kad se baci sve tu i dalje se vidi prelepo, lepo, lepo odrađen, onda ćemo da idemo gore pa ćemo ka B sajtu, da vidimo ovde se ništa nije promenilo, maltene. Bukvalno isto, Tespo mi deluje kao da je malo širi ka tamo. Znači je duži. Ovde sve isto. Šta, ne mogu da skočim na merdevine? Nemoj mi kaži da ne mogu da skočim na merdevine. A što ste to uradili, brate? Što ste to uradili? Stvarno mi nije jasno. Zato mogu u džubre da idem, jer sam ja džubre, razumeš. O, vidi ga vozić, brate, ali ide. Sad ide i na tamo i na vamo. Mada možda išao i u CSGO, ali samo ja ne igram. Da imamo molotov da li radi. To je jedini molotov koji znam za short. What? Nemoguće, nisu valjda promenili. Mada neću, ajde, to ćemo u nekom drugom videu da pokažemo ljudima da vidimo šta sve ovde ima. Uuu, monster, lepo. Vidljivost veoma lepa, sviđa mi se ovaj blok. Ima i ovde blok, provjeri. Vidi vodu, brate, kako je lepa. Vidi vodu. Šta? Šta? Me zezaš, brate? Dobro, šta je ovo, alo? Vidi kako se vidi voda kad trčiš. Ljudi, ovo je bolesno dobro, brate. Mislim, bolesno nije dobro ni za kompetitiv ništa. Možda čak i za kompetitiv... Ako ostaje ovo da te vidi čovjek da si istrčao ovako, da te, mislim, kad trčiš čući te svakako, ali ne znam pod volkom... Pa deluje kao da može da se primeti, ali nisam siguran u potpunosti, ovde su dodali ovaj blok. Zanimljivo.
ne znam šta mu ovaj blok dođe. Ovde su stavili, kao su stavili metalno, ne može više da bušiš, a? Mada s ove strane mi deluje... Da, ovde nećeš moći više da bušiš, ja mislim. Mada, možda neki ugao, ali onda gde su ljudi bušili da ne bi mogao da prođeš, toga više neće biti definitivno. Backside izgleda prebolesno. Kako lepo izgleda, da vidimo ovde. Vidi ovde vodo isto. Može? Možeš da staneš na ovo. I ovo će da bude sick run u CSGO, morao si onako da strafuješ pa da se držiš onako, da čekaš, se zaglaviš, ali ovde, vidimo, možeš ovako, vidi ovaj ugao za short, ovo je bolesna postplan pozicija. Lepo, lepo izgleda, moram da priznam, sve mi deluje fino, jo, vidi voda, čekaj kad skočim. Bolest, braćo, ako me pitate, ovo je neverovatno, još ovako sunce što se presijava u vodi, gledajte ovo, znači, ne znam, bukvalno ne znam šta da kažem, impresioniran sam. Svaka čast Valve-u. Ne može da se spotuje više. Ne može da se skače, da se... Ne može ni ovde da se... Može nešto malo. Zanimljivo. Zanimljivo da su sklonili ovo, kapiram da i dalje može da se boostuje, da se pikuje. Ovde se ništa nije promenilo, ovo je zid. I ovde su stavili zid, tako da ovo nije više bušno. Zanimljivo, ovo će biti vrhunska postplan pozicija, ako mene pitate. Sad kad ne može da se buši, ako vam neko gleda Heaven, vi da se fokusirate ovde kad trče igrači iz CT-a, znači pukneš, možeš se sakriješ. Sviđa mi se. Prelepo, prezadovoljan sam iskreno ovim overpassom. Baš su ga dobro uradili. Baš su dobro uradili 12 od 10. 12 od 10, braćo moja, znači ovo je prelepo, ako mene pitate. Prelepo je, brate, vidi ovo kako dobro izgleda. Banka je u stvari banka, imamo safe. Iskreno, znači, ne znam šta više da kažem, neću previše da dužim, jer ono, prošli smo celu mapu, kapiram da vas zanima samo kako izgledaju jedni druga, ali ja sam impresioniran kako ovo izgleda. Ne znam, iskreno, Valve je, nadam se da će uraditi vrhunsku stvar, što se tiče Counter-Strike dvojke, malo sam dugo krenuo. Da se optimizuje, da mogu svi ljudi da igraju, da ne mora da imaš komp od 3-4 hiljada evra da bi igrao, ono, competitive, mislim, ono, da se takmičiš sa najboljima. I iskreno nadam se da ćemo ovakvih mapa još videti, da će videti ovaj overhaul i šta već, jer ovo je prelepo, iskreno, znači, nemam reči, bukvalno nemam reči koliko lepo izgleda mapa, definitivno ću sad overpass igrati, jer djeluje mi da se dosta promenilo način na koji će se igrati overpass, zbog nekih stvari koje više ne mogu da se buše i možda drugačiji smokovi, molotovi, to još nismo testirali, u nekom drugom videu će to biti, tako da vama hvala puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali, kao što znate, nastavite da gledate do moje, nastavite da idete deathmatch, samo nastavite da fragujete, mi se vidimo u nekom sledećem klipu. Pa!